I s vama Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Agario na serveru Agario Party. Tu je sa nama Mateja sa kanala Mateja MCTV. Mi ćemo danas zajedno igrati. Subscribeujte se na njegov kanal, lajkujte i to. I samo sad treba da ga nađemo i počet ćemo i upravo me pojedi. Krećemo ponovo da ga tražimo. On se zove Mateja MCTV kao ime kanala i pokušat ćemo da ga nađemo. Sviđa mi se što ovi mali lete pa mogu lako da postavim veći. I trebalo bi da nađemo Mateju skoro da bi ga vidjeli. Mateja, da si se sakrio? Dođi, mi te čekamo. Mi ćemo naravno timovati, nećemo se jesti i pokušat ćemo da budemo prvi. Vidi, ovaj mali kod ih ima 1000. Ovi porasli, ogromni, mi ne možemo nje porastemo maletko. Sad tražimo Mateju. Tražimo. Inače, ovo je prvi klip koji će vjerovatno biti s Matejom. Ako ga nađemo, ako ne... pojede me. Ali mi smo već ukucali sve ono za party i trebalo bi da se nađemo uskoro. Samo još ne znam gde sam prije malo zalagovalo. Ima previše ljudi ovdje. Pojao sam cijelog lika. Bravo za mene, pojedimo tog manjeg. To mi reci, sine moj. Sad samo da se ovaj lik ne ispali i pojede i mene. Ne može tako lako protiv Ivana da se igra. Sad kad bi našli Mateju mogli bi da ga napunimo malo, pošto je on vjerovatno dosad porastao. Ako nije 100 puta umro kao ja. Ajde Mateja, da si više. Koliko ovih malih ima, beži dalje. Siros me pojeo. Ovo je toliko party igram da ovdje svi timuju. Ovdje nema koga nema. I sad idemo ponovo na Mateju. Mateja, treba da te nađemo. Pored svih ovih ljudi, kako ćemo baš se... koliko je likovi. Znaš kako je ljudi ovdje teško da se bude prvi. Ovdje ako budeš prvi svaka ti čast. Znači ovdje ima preko 1.000.000 ljudi na serveru. I ti od 1.000.000 ljudi treba da budeš prvi. Ubi me ponovo. Ne mogu da... Sad ćemo malo da se uozbiljimo da pokušamo da budemo na tabeli. Nećemo više samo da jurimo svuda, nego ćemo naći Mateju, nadam se. Koliko ovih ljudi leti ovako. Ne znam koja je ovo fora, ali okej. Begaj ljudi. Ovi svi ljudi su veći od mene, ja sam jedva porasao ovo licko. Kad sam pojao onog lika to je bilo strava, ali to se tad desilo. I neće skoro biti tolika sreća za mene. Ali nastavljamo da tražimo Mateusa. Samo ne znamo gdje je pobegao. Mateja, vrati se, ne možemo bez tebe da... Ovo je 10. Nije. On je porastao. On je prvi, sad je prvi. Samo se mi dižemo. Povećavamo se i polako... vidi ove skinove. Ova hobotnica je zadnja. Ko sakupi tu hobotnicu, bravo za njega, pošto je ta hobotnica vrlo teška. Ono. Nemoj me pojesti, molim te. Nisi me pojeo. Bravo za tebe, hvala što me nisi pojeo. Poješćeš mu uskoro.
Begaj. Beži do lika. O, taman sam mislila da se ispali novog lika, ali džabe, šta ćeš kad ga ovaj pojavi. Ovaj mali samo idealan, ne znam kako može 100 ovakvih, a to je jedan, da idu ovako. Možda neko ima cheat pa privlači ove male. Ovaj Sirus je sad prvi. Ovdje se stalno menjaju prva mesta jer da, ovaj Sirus ima cheat, vidi se, svi mali idu na njega. Au, Siruse, što imaš taj cheat? Sad svi mali idu u tebe. Znaš Mateo? I dalje nema Mateje. Probat ćemo sad da nađemo Mateju, ako uspemo. Ali Mateje nema. Nema ga i dalje, nema ga. Mi rastemo vjerojatno i on raste na nekom drugom mjestu, ali vjerojatno ćemo u sljedećem klipu s Matejom preko Skype-a pričati, pa ćemo onda lakše da se nađemo i da igramo. Spojio se taman kad sam trebao da ga puniš. A nije o Mateo, činilo mi se da je Mateo, ali ne, samo je počinjalo imenama. Sad kupi ove malecke, skupi balecke. Dođite mali u mene. Napeto. Ako uskoro ne nađemo Mateju, morat ću da završim moj klip i snimim drugi u kome će on biti tu. Ajde, Mateja, nađi se. I spoj se. Samo da pojedemo u lik. Za malo na čep. Nastavljamo potregu za Matejom. Mateja, gde si otišao? Što ovdje? Trebaš nam. Idemo. Beži od ovog, ovaj meda, ako mu malo barem neko doda, ovaj će da se napuni, ima sve da ih pojede. Ono što sam mi rekao, to se i desilo, meda je terorisao. Onaj tamo je Sirus kao i uvek prvi, ali on koristi cheat, nemojte da se iznenađujete, pogledajte ovog lika. Ovaj lik ima definitivno hak, svi ovi mali idu u njega. Ćao. Ajmo mali! Dođite u mene svi. To i ti, svi ste dobrodošli. Vidi ovo je, brate, party. Nisam dugo igrao na partiju, ali sad, brate, kad sam počeo, vidi ovo. Nemoj to da radiš. Nemoj mi to radit. Begaj. Vidi ovo, sad svi u njega. Ne možete svi u njega, svi u mene, bre. Ajmo sad da nastavimo. Igramo malo ovaj Agario. Neću se ispaljam za ove male. Nemojte da pišete dole u komentarima. Ivane, ništa se ne ispaljuješ. Pa ne mogu kad svi igraju partije, ja sam sam. Vidiš da niko neće, evo ovaj hoće lik partij sa mnom. Tako da ćemo se sad više ispaljivati na ove manje likove. Ali hvala momčino. Au. Mene. Mene bre napuni Sirus. Virus. Ubiće nas sad. Beži dalje. Jesi ga našao? Ne, Matej, morat ćemo da prekinemo ovaj video. To je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada uživajte i ćao!